Ja sam Aleksandra Marić, profesor menadžmenta modnih kompanija na Akademiji De Lusso i gost predavač na univerzitetima širom sveta. Bavim se važnim pitanjima koje se tiču modne industrije. Od prirode sam naučila da je stalna promena neophodna za napredak. Zato uvek iznova preispitujem modnu industriju. Novo doba zahteva nove pristupe. Ja biram reciklažu, dajem novi život odeći i samim tim motivišem studente da zajedno pronađemo nova kreativna rešenja. Buđenjem svesti o zaštiti životne sredine, modna industrija odgovara na izazove.